Možda sam uzbuđen, ali posle možda 12 godina opet sam se odlučio da se vratim u Pirot. Poklopile su nam se priče i ambicije i malo, opet kažem, uzbuđen sam što sam se vratio. Da pomogne malo fudbalskom klubu Radnički, koji mi je afirmisao ovde kao igrača, koji mi je pomogao da steknem neku moju afirmaciju i gde sam počeo moje prve fudbalske korake. Pa sad možda i ovom prilikom da uspijem da im vratim nekako na neki način mojim iskustvom ili mojim igrama. Da pomognem koliko se može, da afirmišem i pomognem neke mlađe igrače da pokušam mojim iskustvom da im dam neke savete da bi mogli da uspiju u daljoj karijeri.